kako možemo da dozvolimo da se tri devojke svađaju u nekakvom realitiju koji ide, jel te, uživo. I u vreme, one se svađaju u vreme kada to svakako i deca gledaju. Mislim, deca gledaju noću. U krajnjem slučaju mogu da gledaju retrospektivu na internetu. Tako da to ono, posle ponoći, ništa ne znači. Ništa ne znači. Kako je uopšte moguće da tri, nazovimo devojke, se svađaju? Koja šta od seksualnih radnji obavlja za veće pare? Ja sam napisao, ljudi, ovde se javno priznaje prostitucija koja nije legalna u našoj državi. Ja zaista očekujem da dođu tamo, da ih privedu, pa da se vidi kojim je makro, ko su im klijenti, mislim da se uradi nešto po tom pitanju. Ne, to je prošlo. Ista priča je bila i sa Erom Ojdanić. Uz dužno poštovanje prema njegovim godinama, mislim, sve ja kapiram, on i udovac, pa malo flipnuo i ostale stvari. Ja čovjeka lično poznajem. Ja za njega lično, mislim, ono, iz konverzacije je potpuno jedan normalan, kulturan čovjek, nema šta mu zameriš. Ali on jeste u realitiju rekao da je imao devojku od 15 godina, koji je kupovao razne stvari. Čekaj, čoveče, granica je 16. Ne, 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 spustili su na 14.